uredila ovdje, ali neka je, neka je sve lepo, vedro, baš kao što je i naša gošća, uvek nasmejana i uvek lepa. Baš smo malo prekomentarisali pre samo početka, mislim mi ovdje interno, bože što ona nekako lepa pa zgodna i stvarno jeste, ali to nije prvi kvalitet koji ima, jer odlično glumi, mislim da je to njima ipak mnogo važnije. Sad nama već bila nekoliko puta i stalno nekako to bude pred leto, tako da nastavljamo tradiciju. Ivana Dudić! Koje strane me napada. Bravo. Dobro mi došla. Bolje te našla. Lepo je, kao više voliš kad ti kažu da dobro glumiš ili da si lepa? Pa, znaš šta, kada me gledaju u nečemu, u nekoj seriji, predstavi, filmu, važno mi je da mi kažu da bolje glumim. Da, normalno. Ako nije ništa dobro, recite da sam lepa, nema veze. Prihvata mi to. Ako nema šta drugo, daj to. Pa daj to. Mislim, šta da radiš? A da bi je kombinacija jednog i drugog? Najbolja kombinacija je, ali znaš šta, zavisi od uloge do uloge, ako treba u nekoj ulozi da ne budem toliko lepa, a on mi kaže kako si bila lepa, onda smo promašili, onda nije dobro. Nije dobro. Da. Si dobro? Ja sam odlično, zato što svaki put dođem kod tebe ovdje to na proleće, leto, i onda mi je uvek lepo, uvek mi nekako povučemo tu dobru energiju. Jeste. I onda mi bude lepo leto. Znam da puno snimaš i puno radiš sada, pričat ćemo o tome, da li to znači da nećeš imati odmor ovaj letnji ili da hoćeš? Znaš šta, imaću letnji odmor, samo zato što je tako napravljen dogovor sa produkcijom, odnosno tako funkcionišu oni. I to će biti prvi odmor posle 100, u stvari drugi odmor posle 100 godina. Otprilike, radujem se, ne znam šta ću raditi. Ne znaš još. Nikad nisam bila na odmoru leti, ono bukvalno posljednjih 10 godina. Tako da, sigurno ću negdje otputovati, vrlo verovatno, da. Samo nemaš pojma gdje ješ uvek. Nemam pojma. A šta bi volela i želela? Oj, šta bi volela i želela, možemo na dugačku i na široku, ali ne znam. Neki adrenalin ili ne? Ili si sad treba baš odmor? Vidi, ja volim jako adrenalin, ali s adrenalinom na neko vreme ću pauzirati, pa dok se malo ne odmorim bolje, onda ću nastaviti. Znači, sad treba samo da ležeš i da ne radiš ništa. Tako, i da mi prinosi i donosi, da me hlade palmama. Palmama, evo imamo ovdje, mi je tu, ali ima tamo kod publici, pa možemo i ovdje da krenemo, pa ti da nastaviš. E, sad još malo da te namučimo pre nego što odeš na taj odmor. Ti mene uvek pozoveš kad ti treba nešto, ti kuvam. Šta da ti kažemo, moramo da jedemo nešto, ali sad je ovo lagano, letnje. Ovo je letnje. Kako državaš liniju, stalno te pitam, ali evo, ti vazda ista, nekako ne menjaš se. Da, pa hvala na komplimentu. Znaš šta, onda kad sam želela jako da smršam i da održavam i da to budem u fit formi i sve, to mi nikako, ni sve kontra išlo, sve sam se više gojila i sve je bilo groznije. A kad sam prestala da razmišljam o tome i kada naprosto živim život kakav volim i želim i radim šta mi telo traži i osjeća, ja sam, eto. Sve je zadovoljstvo, ključna reč. Jeste, baš zadovoljstvo, upravo si. I kad si voljen i mažen i pažen, onda je to... Znači, voljena si, mažena i pažena. Da. Dobro, sad smo otkrili nešto drugo. Ako iz okola. Da, da, dobro, pa možda sam ja malo namjerno nabacila temu. Možda, pa što da nešto fali? Nisam, ne, ne. To su lepe stvari. Ali ti si dobar novinar i dobar voditelj, pa onda si to uspjela da ukradiš. Aha, prebacila si loptu. Evo, ovdje si gdje išla. Aha, ovo sam ja. Ti, boga mi ti. Dobro, jeste. Ovo, krenula sam na svadbu i odustala sam, pobegla sam i onda sam otišla se slika. Da, i kao ispozirala sam da budem lepa. I od svadbe toliko dosta za sada. I dosta za prvi put, šalim se. Da, to je u tom jednom prostoru gde se ja uvek sprejam, gde je moja kuća matična, odakle ja krećem za svaku emisiju ili neko gostovanje ili nešto, neko pojavljivanje. A kreacija je od našeg dragog Stefana Đokovića. On ima te nekako... Da, bio nam je gost, stvarno ima. On ima, kad su venčanice u pitanju, ima od onih da sedneš na motor i da odeš na svadbu, ima od onih balskih, ono, da ti bude, da se osjećaš kao princeza, ko to voli. Sad sam htjela kažu, a ušto mi ti apsolutno ličiš na ovu prvu. Sve samo nisam princeza, mislim da se razumem, vidite, evo ovo je negde. Lepo ti stoji, ali ja tebe vidim apsolutno na motoru, nekoj rock venčanici. Tako je, imam i na Instagramu, imam jednu i takvu, da nosim te čizme, tako, te bajke, to su malo... Tako te vidimo, svi u stvari, da. Šta ćeš nam praviti, Ivana? Znaš šta, pravit ću nešto što mogu da jedu ljudi koji nisu ljubitelji mesa, na primjer.
A treba im protein u toku. Ja to tako gledam. Pošto ja ne volim, mislim, ja ne jedem meso. Ovako, dakle, pravimo jednu salatu letnju, onako. Ma, može. Makevi i onda na more, idemo u bazen. Tako je, ovo je veliki naš bazen. Možda glavu da skoči slobodno. Da, da. Ovdje imamo ovako slatku mlevenu papriku, beli luk u prahu, so, brašno, jaja, prezad, to je za pohovanje, avokado, ok. Dinja, krastavac, feta, sir, nana, sok od limuna i ulje. Vrlo egzotično i zanimljivo. Krastavac i kako si spojila krastavac i fetu i dinju. A dobro, dinja inače ide po meni u te neke letnje salate. Pa sa pršutom ide, da, nisam je sa krastavcem ovako u kombinaciji. Sad ćeš da vidiš. Čekaj da operem luke. Tu imaš sa strane. Da, evo ga. Je li tako? Ovaj, tu malo, tako. E, tako, Ivana. Da ne bude da započinjemo... A da nismo dan oprili. Kaži mi, je li u 3 ujutro, koliko sam shvatila, ideš na snimanje? Znaš što se desilo? Ne znam što se vama... Vi svi prvo su mi govorili 6, 5, sad ste došli na 3. Ne, kad si imam Ubice mog oca, a zato to je... Oni imaju najluđe vreme na svetu. Mislim, i ja to razumem. Kad su noćne scene, sad kad je letnje vreme, imaš jako malo noći. Jeste, da. Mnogo dana imaš, a jako malo noći. Mislim, to je zbog blende, ko se bavi time zna. I onda moraš da ustaneš, ja sam zaspala jako kasno i ustala jako kasno. Spavala sam sat vremena, hoću reći. Zato što je od 15 do 3 je krenulo snimanje. Tako da, kada snimate tako kasno, onda vas dovedu sat, dva ranije da se očitavite, da dođete sebi dok još imate... Očitavite, ovo mi se sviđa. Da, dok još imate kome. I ništa, i onda pun gas. Nastavak sledi, sad su Ubice mog oca 6, to će biti još uzbudljivije ljudi. Ja nisam znala da to toliko možda bude iz sezone u sezonu sve uzbudljivije i uzbudljivije, ali može. Odlična glumačka ekipa, već ste videli verovatno u petici ko je sve došao, ko ovu, ko ono, tako da, a ja ne sam... Ništa da kažeš, da. Znaš što je najgore? Dođeš u emisiju kao treba da najaviš, ono da kažeš da samo malo najaviš, međutim, ja ne sam ništa kažem, ljudi. E sad ono najvažnije, šta, odakle ovo? Jelena, ljudi, hoćete vam pričati kako sam se upoznala s Jelenom Gavrilović? Hajde, pričaj nam. E, čekaj da prvo ovo promeš. Hajde, promešaj. Jelena Gavrilović i ja smo se upoznale nešto u nekom kafiću preko Stefana Radonjića, našeg kolege, a mog kolege sa klase. Stavljaš samo u brašno, papriku, ovu slatku što si rekla i... Ovo je beli luk u prahu i so. To je radi arome. Dobro. Izvinite što nisam najavila. Kako se zove? Upoznala se nas dve u kafiću, Stefan i ja sedeli. I kaže, Stefanija, sad će dođe Gavrilović. Ja rekao, je super, taman da je upoznam kao konačno, pošto je upoznan sve po nekim eventovima. Nas dve smo se upoznale. Ona ovako, Dudili, pošto je odmah počela me zove Dudili, Dudili, ideš sa mnom. Odvela me kod sebe, spavat ćemo, prespavat ćeš kod mene. E, to je bilo to. Ma da, to je prvo večer kad ste se upoznale. To je zapravo sutradan ujutru. Sutradan ujutru. Da, ona nije tako da, i od tada naše prijateljstvo je sve jače i jače i evo, bukvalno sam se sad pred emisiju čula sa njom. E, sada, kad smo već kod glavnih uloga, neka ti promakne, ali neku dobiješ. I sada, upravo Ivana, snima i to ste već dosta snimilo, a tek ćete da snimate za nešto što dolazi u septembru. I Jelena Gavrilović nam je isto nešto rekla o tome. Tu si glavna uloga, konačno. Tu sam glavna uloga, da, to je baš, to je velika, velika serija koja će se emitovati ovde na Prvoj. Imaće, ja ne znam tačno, mislim, bolje da ne lupam i da ne govorim dezinformacije, imaće gomilu epizodu. Glumačka ekipa je ludila. Da, čuo sam. Majke mi, ne da je ludilo, nego znaš, kad s nekim radiš, s kim ti je fenomenalno, to je kao kad glumiš, recimo, ja sam imala to sa Olgom Odanović u jednoj seriji, ništa ne moraš, znači, samo dođeš, naučiš tekst i kao, pa imaš odličnog partnera. I vozite samo. Samo vozite. To je toliko lepo, ono, čarobno, majke mi. Ništa, ja sad malo da pređem na ovo kulje. Čekaj, zove se od... A da, izvinjam se. Od jutra do sutra, svakako, da. Da, mislim, kao što mi radimo svi. Bukvalno je od jutra do sutra. Bukvalno je od jutra do sutra.
Baš jedno čekam da gledamo. Najavljivali smo i više puta i tek će biti u stvari najava i svega, ali od septembra svakako se spremite na prvoj televiziji. Od jutra do sutra da gledate. Tako je, od jutra do sutra. Ja mislim da ćemo mi taj niz zbog te serije morati ovaj niz letnji da prekinemo i da uvedemo jednu jesenju ili zimsku varijantu, da naprosto najavim i da lepo objasnim ljudima onda to o seriji. To, tako je. Eto, ja smatram da je to okej. Okej. Nećemo trenirati dok si na moru jedino. Vidi, ako hoćete, možemo na video call pa da vam pokažem kako uživam pored mora uz čašu vina i neku dobru ribu. Vidi, samo ako ja budem negde tako. Ne mora. Tebi ću lično slati. Njoj će biti najgore. Njoj će biti, da. Da, da. Mogu to ako želite. Puni smo tajni, ali tu ćemo tajnu Tamarinu razotkriti. Uskoro pratite pomno emisiju Praktična žena, pa ćete saznati o čemu se radi. Ja znam tajnu, ja znam tajnu. Samo da malo, pošto sam došla da ti skuvam nešto, a sve ne pričam o sebi, izvinite. Ja te pitam. Da, pa da. Samo da ovako sad kažem šta radim. Dakle, isekli smo avokado, pre toga smo ga, ja to volim da kažem, izrezbarili, isekli na podužini i sada te komade valjamo prvo u brašno, znači klasičan poh. Prvo u brašno, jaja, pa onda prezla. Pa prezla. E, i super mi je fora što si uzela da ispohuješ avokado. Ja volim avokado, ali u drugim varijantama nikada nisam pohvala. E, zato što, pa kažem ti, ovo možda bude okej zamena za nešto mesno. Mislim, nije meso, niti je ukus mesa. E, kad se ispohuje, ko zna šta da unutra meso nije meso? Pa istično. Pohovanje. Ali ovo je super zamena. Lagano je, lepo je, zasitno je, znaš, zato što je avokado dovoljno mastan. Tako da... Gde si ovo? Čekaj da pogledam. E, da, to je predstava... Je li imaš vremena? Ne. Ne imaš za predstavu. Ne, znaš kako je to tužna tema za mene, majke mi jest. Predstava Utopljena duša, Sergij Trifunović, Milica Zarić. Super predstava o Vladislavu Petkoviću Disu. O, divno. Se igra i sada, jel mogu ljudi... Ne, sad se ne igra. Sad se ne igra, sad većemo gde ćemo igrati, gde ćemo je postaviti ponovo, pošto smo pravili neku malo veću pauzu iz više razloga. Pa kada bude, ja ću... na mom Instagram profilu. Ne mogu da nađem crveno svetlo na Instagram profilu. Najaviti. Instagram profil je... Kako ti se zove? Dudić Ivana. Baš Dudić Ivana. Da, i nikad ne mogu da ga promenim, niti sam ikad želela. Ali Instagram, kad imaš na plavu značku, ne znam ako pokušaš, ali nemoj da pokušavaš, da promeniš nickname ili tako nešto, ne dati. A jel? Da, zato što te valjda prepoznaju ljudi po tom nickname-u po kome si dobio plavu značku. Stvarno? I ne može? Da, to je kad ti je ono verifikovan profil. Ti ćeš zauzvek ostati praktična žena. I kad ne budem više. Pa ti ćeš zauvek biti naša praktična žena. To je istina, da. I da li Instagramu ili ovako ili onako. Da, da. Evo ja završavam ovo. I stavljamo u rernu. Stavljamo u rernu na 200-220. Pratite vašu rernu, to sad ne zavisi od mene. Da, da. Ovo miriše baš dobro. Da. Tu imamo već gotove, da ne bi čekali, jer ja bi onda provela cijelu emisiju sa vama. Na našu dragu radost. Evo tebi ovaj... Ko ćeš ti da operem ruku? Ajde, važi, važi. Znam tonci da... Znači, Ivana, ne ja pravila. A ovaj ide unutra. Tako je. Ono što će sada da sledi, ne jedemo ovo ovako, jel? Možda čak i ne izgleda reprezentativno, malo dehidriraju unutra, malo ovo, malo ono. Ono što će se sad desiti, sad ide salata. Još kad bi imala Nataša neku čašu vina, belog, i nas da idemo ovde u bazen, mislim... Ako neko čuje, Bože naš! Bože, pošalji nam! Ništa, ovako, standardna priča, ubacuješ sastojke za salatu. Dakle, dinja... Dinja, krastavac, sok od limuna. Sok od limuna. Maslinovo ulje. To mi se sviđa, nije sirće, nego je sok od limuna, to mi je okej. Pa da, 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 da. Vidi, pošto postoji razlika između lajma i limuna, to je normalno, jel? Svi znamo. I drugačije, ko voli, može lajm, mislim. Ja volim lajm. Da, mislim, i meni je, ja ga volim. Kao zamenu za... I nema košpice, to mi je super isto. Znači kad cediš, pa nema ono da ti pada stalno. E, malo bibera. Dobro. Sad malo promešamo ovo. Kako, evo,
ideje da napravimo nešto što nije stalno obična salata, da li šopska, da li kupus, da li ovo, da li ono, neka letnja lepa salata. Malo ćemo ovo ovako sada. To je? To je... A, nana! Da, da. Kako dobra kombinacija. Tu dođe kao polu voćna salata, polu... Pa, znaš šta, lepo je. Ja ne znam kako ti objasnim. Dok ne probaš, ne mogu... Vrlo rado ću da probam. Šta ti treba? Treba mi... Pa, ajde... Kažiš šta? Pa, htjela sam da ih dekorišem. Da to bude. Ali vidi, uradit ću sljedeću stvar. Imam ovdje... Čekajte, ovo je prazan tanjer. Stanite, prazan tanjer. Stavit ću prvo salatu, pa ću na salatu, bukvalno kao da dobiješ, kako se to zove, cezar salata, samo bez piletine. Jednostavno je. Mislim, ono, u maloletnijem obliku. Dobro. Evo. Tako. Kao neka obrok salata da bude, da. Da, bude obrok salata, može tako, da. Tako. Još malo ćeš da dodaš nane. Tako. E, sada ću ovo, ali bih volala da ne brcam rukama, a ovo će da mi... Pa moraš rukama, pa pravimo test i bilo što je rukama. Ajde, dobro. Prala si ih više puta. Prala sam ih stvarno više puta. Tako. Jel imaš još malo... Šta ti treba? Imam možda ovdje par kapljica. Ulja? Da. A još malo preko da idem? Pa da, malo kao, znaš, malo da ga... E, ovo mi se jede. Ja bih recimo ovakve stvari jela celo leto. To sve tako osvežavajuće, divno. E, sad mi ovo... Sad ti treba avokado? Da. Oho, dobro je, nije više vruće. Joj, pazi, molim te. Dobro. Naravno, ko želi, može da i duboko ulje stavi u fritezu ili slično. Naravno, da. Ovo je avokado, ali nema potrebe. Vidi, ovo je baš letnja varijanta obroka, mislim, ono... Tako da... Onda probam ovaj jedan. Ajde, da. Kao čips, dobar. Pa da. Samo molio dopasti, mislim, mom sinu. Tako. Ovo je, ljudi, super ideja. Izvolite, hvala. Ivana, ovo je odlična ideja. Znaš šta? Krčkavo, još nisam očekivala. A baš smo brzo napravila. Mislim, ništa ti tu ne treba mnogo posla oko toga. Naprosto, vidi, to je... Znaš ono kad ti kažu... Ovo možeš napraviš od onoga što imaš u kući. Bukvalno, samo ti jedino treba dodati avokado. Znaš, vreme je letnje, sigurno imaš dinju, znači, ili naprosto ono... Znaš, kad kupiš dinju pa ti ostane pola, pa ne znaš šta će s njom. Ovo mi se sve... Tako ti je dobra ideja. I evo kad kažu da stalno jedemo jedno te isto, nemate ideje, ne znate šta ćete... Sjajna ideja. Znači, hoću da uzem i dinju. Pa da, sve. I nanu, i krastavac, i ovo. Znači, ljudi, sjajna ideja. Verujte na reč, ne mora se da provade. Oduševljena sam ovim. Osvežavajuće, a kažem ti, pošto je... Izvinjam se što pričam punih usta, avokado zasitan, odnosno mastan, ono... Imate dobre maste, da. Da. Onda ti ne treba ni hleb, ne treba ti ništa, znaš. Ovo ti dođe kao umjesto hleba. Zvarno krcka. Da. Nikad u životu ne bi rekla da je unutra avokado. Vidi, ti možeš tu da isečeš taj avokado, pardon, na malo deblje, pa da malo više osjetiš avokado. Ovo je baš onako ti bude krckavo. Ne, meni je baš ovako dobro. Ivana, nešto novo sam danas. Rijetko me koja hrana je miša, sve smo imali ovdje. Ljudi, ovo koje jedno napravite, pravit ćete celo leto i ništa vam više od ovoga ne treba. Eto, verujte na reč. A meni treba još malo Ivana, samo još malo. No, ide. Pa te puštam. Sad čekam neku sliku, verovatno, da će se deći. Nema slike. Ima brze pitanja. O, ne. Ali moraš da odgovoriš... Samo nemoj matematička, bukvalno, ljudi, ja ne znam. A ne, nije ovo kviz. A, o ti nešto, o tebi. A, važi. Da, imamo pitanja, ali moraš da odgovoriš u oko 5 sekundi. Uje. I ovdje ide odbrojavanje. Ne mogu da gledam, odbrojavanje neću odgovoriti nikad. Da, a znači morat ćeš brzo da misliš. Ajde, mislim brzo. Ok, spremni? Ne. Tri stvari koje radiš u autu. Šminkam se, pevam i izujem se. Za dve sekunde si bila odgovorila. Kažeš? Viš? Izuješ se? Oj, ja nemam. Ja obavezno kad uđem, naročito ako vozim neki autoput, obavezno se izujem. Ili ako vozim nešto tipa stari Beograd, novi Beograd, onda izujem samo jednu i stavim nogu ovdje na sedište. A zato što automatik? Automatik. Šta da radim? Ne mogu, majke mi ne mogu. Kako se šminkaš?
Ja celu šminku... Ljudi, recimo sada, da nisam na vreme počela sa šminkanjem, ja bi se lepo sela u kola, verovatno bi to bilo 10-15 minuta pre dolazak ovde, vozila bi kolenom, ovde bi mi stajalo sve, šminkala bi se, znaš, sve bi radila. Ja to sve radim, doslovno, verujte mi. Ćuti, na semaforu dok je crveno svetlo. Dok je, naravno, dok je crveno svetlo, pa molim vas, ne, ne. A hvala Bogu, traju i pozdrav se kolenima. Da, da, ko reklame, da. Tri stvari koje ne radiš u auto, po dobro, mislim. Sve radim u auto. Jel ti shvataš da je meni gepek kad bi moj neko video? Tu ima cipela, haljina, patika, roller, svega ikada. Na zadnjem sedištu, dve rezervne jakne, zavisno da li je mnogo hladno ili manje. Gde ćeš zadesiti? Ko zna? Probila si onoliko. Da. Jesi, je prošlo 5 sekundi, ali sve radi. Ali sam rekla. Jesi, jesi, rekla si. Samo je bilo pod pitanje, odgovor. Pod pitanje, tako, tako, tako. Tri stvari koje stalno i često koristiš. Telefon? Ne, ne znam, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Telefon, znači telefon, sigurno. Telefon, tekst, koristim dan i noć, od jutra do sutra, tekst za seriju i ne znam još neku stvar, vodu, vodu koristim stalno. Stalno piješ vodu? Stalno sa sobom? Uvek imam svoju jednu kao čašu, onu. To je dobro. Uvek, jer ovako nemam, iz čaše nemam naviku, iz flašice nemam naviku, ali ovu uvek imam naviku da dopunim. I to je super, to je dobra navika. I dobro podsjetnik, da. Spremna? Ne. Tri, evo mi zanimljivo, tri poznate osobe koji su ti se sviđale kad si bila mala. Bukvalno nemam. Imam, nemam, ne postoji. Nema što. Justin Timberlake, jedino on. Ajde, dobro, i on. I Ben Affleck. A do kraja će ono... I još i ovaj napravim 10 spisak od 10 ljudi. Ne, ne, ali naši niko... Ne, mora, nisam rekla naši. E, okej, evo njih dvojice. Dobro. Tri omiljene pesme. Sve ikada pesme ovog sveta. Ja ne znam, pamtim samo Sretne dane. To ti je jedino stalo u 5 sekundi. Da. Baš ono, sve pesme. Nemam omilju. Naprosto najviše volim da slušam recimo radio, zato što mi je radio mi uvijek pusti neku pesmu koju se setim i kao, a, super. Pa ti bude kao iznenađenje. Da. Nego samo sebi da puštaš. Idemo dalje. Tri stvari koje nikada ne bi volela da vidiš u svojoj kući. Samo cigarete i pikslu od cigareta. Toliko ne voliš? Ne volim cigare, ne volim duvanski dim, to mi je ono baš... Znači, gosti kad ti dođu na terasu? E, dobro, sad radi, moram da prihvatim, ali... Znači, prihvatiš tada? Pa, za tretko imam gosti. Viđemo se po kafanama i drugim koćama. Kad mi dođu gosti kao okej, ali generalno baš nisam ljubitelj. Dobro. Tri osobine, evo je isto zanimljivo, koje te mogu oterati od neke osobe. Laž, dosada i nemam treću. Taman si odgovorila za 5-2, taman. Ok. Da, dosada znači, to je zanimljivo. Dosada, da. Ne možeš da ti je dopada. Znaš šta, ja živim toliko brz život i toliko mi je sve, vama, i kad dođem ovde mi je zabavno i kad odem na posao mi je zabavno da sa... osobom sa kojim je dosadno stvarno što bi provodila vreme ako ne mora. Ako ti je dosadno. Pa da. Prosto. I još jednom, tri tvoja nadimka. Pa evo, Jelena, Dudili, Cole i Kocaca. Kako? Kocaca. Kocaca? Da. Ko ti zove Kocaca? Pa moj, ja kad sam bila mala, a kad su ono stari igrali jamb, ja sam kockicu zvala Kocaca. I onda me zovu... Da, Kocaca me od tada zovu. Ali to me zovu baš ono strika, strina, brat, sest. Oni koji te baš zovu Malena u stvari. Da, baš koji me znaju od kad sam puzala. Evo i mi sada odjavljamo Ivanu Dudić Kocacu. Uživaj koliko budeš mogla ovog leta, a od septembra te gledamo, Boga mi, svako večer ovde.